One su za tebe, draga. Hvala vam, gospođa. Dobra veličina, pogrešna boja. Nema veze, roze je uvek u modi. Znaš, mislim da ih mogu uklopiti sa tvojim kostimom. Ne usuđuj se. Gospođo, ako ste ih imali sve vreme, zašto niste... Wow, ovo su dobre baletanke. Wow. Hayley, gde smo mi? Šta ja to nosim? Ne znam, ali ovo liči na kostim za Giselle. Na Tarin kostim? Odakle se stvorio? Gospođa Katarina je sašila gornji deo, a ja sam suknju, ali je materijal iz Indije, što znači da... Ne, pitam se, otkud ja u ovoj haljini? A ja se pitam, otkud ti ta smeđa boja kose? Šta? Čekaj. Poznata mi je ta muzika. Ove kuće, kao da smo u priči o Giselle. Kako bismo mogle biti u priči? Ne znam, ali ako jesmo, seljanke će se pojaviti. Seljani će sada proglasiti Giselle za kraljicu žetve, a Eno i Albrehta, princa. Ne valja oc, Veren je sa drugom devojkom, a želi da izlazi sa Giselle. Gde je onaj dobar momak, Hilarius ili kako god? Hilarion, on se krije, vidim. Oh, naravno, a mi smo u priči i svinja će poletiti. Ne, neće poletiti. Kada muzika prestane, Giselle će izaći iz one kolibe. Evo sada. Ona ne izlazi. I... evo je. Šta misliš, gde je? U prodavnici za kostime. I... evo je. O... Psst. Giselle. Kome se ona obraća? Mislim da se obraća tebi. Meni? Ja nisam Giselle. Imaš haljenu i frizuru i nove... Oh, baletanke! Igre je sada, posle ćemo pričati. Ona mora biti moja žena. Pa, ti si seljanin, ha? Što?